nas je obavestio ovde na sastanku da se povlači iz ove grupe građana, odnosno iz politike uopšte, i kao razlog je naveo zdravstveno stanje svoje supruge, pogoršanje njenog zdravstvenog stanja. I to njegovo saopštenje je na nas delovalo vrlo iznenađujuće. Bili smo zatečeni, šokirani. Nismo znali šta će biti dalje i kako ćemo dalje. Spekulisalo se u javnosti, u čaršiji, po medijima, da to nije bio pravi razlog njegovog odlaska. Te smo zbog toga sazvali ovu konferenciju da neke stvari objasnimo kako našim biračima, tako i uopšte javnosti. Ono što mogu da kažem, pored toga što smo bili iznenađeni, uopšte smo razmišljali o tome da li da nastavimo sa ovom našom političkom aktivnošću ili ne. Jednoglasno je doneta odluka da idemo dalje, da radimo ono zašto je formirana ova grupa građana, a to je borba protiv pozicije, protiv vladajuće koalicije, vlasti i njihove nakaradne politike, odnosno oslobođenje Srbije i Srba od okupatorske interesne grupe koja se zove imenom Srpska napredna stranka. To što smo odlučili, nameravamo tako i dalje da bude, znači da se borimo za pravdu, za pravnu državu, za standard građana, za uopšte jedan boljitak, jer smatramo da se ova zemlja nalazi u vrlo teškoj situaciji u svakom pogledu, osim u pogledu kriminala. Naš zadatak, pored toga, je i da sarađujemo sa svim dobronamernim udruženjima, grupama, političkim strankama, znači sve ono što je u interesu naroda, ali nikako sa vladajućom koalicijom. Što se tiče doktora Rangelova i njegovog razloga, spekulisalo se da, već sam rekla da to nije jedini razlog, nije glavni razlog, međutim, mi nemamo prava da zadiremo njegov lični i porodični život, život njegove porodice, tako da smo prihvatili razlog kao tak. Ovom prilikom mogu da kažem da mu želimo i njemu i njegove supruzi dobro zdravlje. On je najavio da neće više da se bavi politikom, vratio je mandat po proceduri i to je to. Ne znam šta bi još mogla da kažem. Što se tiče grupe građana, htela bih da dodam da svaki dobronameran čovek, patriota, stručan, pošten, može u svako doba da se priključi grupi građana. S druge strane, onaj ko nije dostojan ove družine, ove grupe, može da izađe u svakom trenutku ili da mu bude otkazano članstvo. Znači, mi nismo sekta koja bi sankcionisala ljude koji hoće da izađu iz nje. Znači, vrata su otvorena i za izlazak i za ulazak u grupu. Ovim putem bi pozvala sve ljude koji su patriote da nam se pridruže u našem volonterskom političkom radu, znači bez očekivanja da će na ime članstva u grupi da imaju neke koristi, neke privilegije, sticanje nekog bogatstva, znači to je, ovo je više rad ljudi koji veruju u neke ideale, u to da jedino narod ima
tu moć i tu snagu da svrgne ovo zlo koje se nadilo nad Srbijom kao nikad u dosadašnjoj istoriji. Sada još možemo. Sada će sedmiti. I ko će zameniti doktora Rangelova? Kao grupa mi ćemo biti sa 8 poslanika, sa 8 odbornika. Doktor Rangelova na mesto šefa odborničke grupe će zameniti Marina Smiljković, bivši sudija koja sedi do mene. A gde vam je deveti član? Deveti član je, deveti odbornik je Ljubiša Stanković. Mi smo u saopštenju poslali da sva devet odbornika ostaju da deluju opoziciono u našoj gradskoj skupštini, s tim da će naša, da će naša odbornička grupa brojati 8 odbornika. Šta to znači? To znači, na sastanku smo, kao što smo i rekli, dali smo predlog Ljubiši Stankoviću da se do okončanja njegovog krivičnog postupka da se povuče sa odborničkog mesta. Onog trenutka kad završi sa krivičnim postupkom, odnosno kad dobije oslobađajuću presudu, moći će da bude u našoj odborničkoj grupi. Ko je odbornik koji je ovaj, po listi sada u mjestu Rangelova? 13. na listi, kada se povuče Aleksandar Rangelov, dakle na sledećoj sednici će za odbornika biti proglašen Nikola Marić. To je mjesto dneka. I još jedno pitanje pa vidimo onda. Marina, na koga ste aludirali ili na što ste aludirali kad ste rekli da svako može da ode iz udruženja bez ikakvih posledica? Pa onaj koji... Izvinite, samo da se ne dovežem. I da li je još neko napustio udruženje uz doktora Rangelova? Do sada ne, niko nije najavio. Ono što bih htela da dodam, da neće više biti kulta ličnosti. Radit ćemo svi zajedno, dogovorno, jer kult ličnosti nas i doveo dovde, dokle smo došli, mislim na kompletnu Srbiju. Znači, kulta ličnosti više nema. I zbog ovakvih iznenađenja koje smo imali. Šta je sa nazivom udruženja? Odnosno, grupe građana. Grupe građana. Je li još uvijek stoji naziv doktora Rangelova, ste menjali tu operaciju, ne menjate? Ovako, mi smo udruženje formirali 9. maja, znači 9. maja smo rešili da učestvujemo na političkoj sceni. U tom trenutku grupa građana, samo kao grupa građana, može da se formira tek onda kad se raspišu lokalni izbori. Znači nama je u tom periodu, od maja meseca do novembra, trebalo nešto da mi možemo u javnosti da izlazimo. Mi smo formirali tada udruženje. Sa tim imenom udruženja smo izlazili do raspisivanja lokalnih izbora. Nakon raspisivanja lokalnih izbora ja sam nekad pisao grupa građana, nekad udruženje građana. Mediji su uglavnom su prisvojili taj pojam udruženje. Znači, od sada pa nadalje delujemo isključivo kao grupa građana. Grupa građana nema status pravnog lica, ne upisuje se u APR-u, ne upisuje se u registar političkih stranika. Odbornička grupa nam se zove svi za jednog, jedan za sve. I za tu odborničku grupu je vezana i grupa građana. Ljubiša Stanković je, po nekim ovim saznanjima, Stanković već je imao poslednje sudsko ročište 25. marta. Da li se zna već ishod ili ne? Da li ste obavešteni o tome šta se dešava na tom suđenju, bar mom, ali su obavešteni ako niste uspuni saznate preko nekih drugih organa? I još jedno pitanje vezano za to, još u emisiji Luka Smonošetelje smo pitali gospodina Rangelova, neki dva su bili tu iza njegovog bruna na tim stolicama gde sada sedite, da li zna uopšte da u svom udruženju za odborničkog kandidata ima čoveka koji je, eto, još uvijek nije osuđen, ali se vodi krivični postupak protiv njega. Da li ste vi znali tada za to i u kom trenutku ste saznali da se vodi postupak krivični protiv Ljubiše Stankovića, da li već kada ste ušli u parlament ili nakon toga? Što se tiče njegovog posljednjeg ročišta, ne znam rezultate, presud niko nam nije rekao. Da li smo znali da li se protiv njega vodi krivični postupak, ja lično nisam znao i većina ljudi u grupi građana nisu znali u tom trenutku. Ja sam prvi put saznao kad sam i čuo u toj emisiji. Smatram da je Gradska izborna komisija sama po sebi imala obavezu da proveri da li su odbornici, da li su kandidati za odbornike, da li se protiv njih vodi krivični postupak po službenoj dužnosti, da li su osuđivani. Ja sam čitao ono što su odgovorili, da se u zakonu o lokalnim izborima naveli su uslove koje treba neko da ispunjava
Međutim, gledao sam po drugim gradskim izbornim komisijama, donosili su neke pravne akte posebne, tako da je tu postojala mogućnost, ali sad zakon kakav je trenutno njemu dozvoljava da bude odbornik sve do kraja krivičnog postupka. Ako bude osuđen, izgubit će mandat, a ako bude oslobađajuće, ostaje odbornik, tako da to je to. Znači, mi nismo znali. Rekao ste, većina ljudi nije znao odbornik. Ko je znao? Ne znam. Da li je, ako mislite na to da je Rangelov znao, to ne mogu kažem njegov ime. I mogu ja imati... Ajde, počeo. Ajde. I kako komentarišete ta posljednja rečenica u objavi na Facebooku gde smo u stvari saznali definitivno i zvanično da je ono pustilo udruženje, je otprilike da će se on vratiti kada se stvore neki novi uslovi i neko bolje vreme. Parafraziram, znači nisam tačno ovaj upamtila. Da li očekujete da Rangelova uskoro vidite u nekoj drugoj političkoj opciji? On je najavio da će, da kao političko biće, da će možda negde da se priključi sve. Nikakvog saznanja nemamo. A što se tiče ove grupe građana, može biti samo član. Što je bilo sa najavama da ćete... Usno rečeno da pozajmite dva odbornika odborničkoj grupi Živeti slobodno, da oni naprave odborničku grupu. Jeste li razgovarali sa njima i zbog čega uopšte nije došlo do toga? Jeste bilo predlog, to je sam Rangelov dao taj predlog da im se daju dva odbornika da bi mogu da formiraju odborničku grupu, međutim, posle poslednjih dešavanja naša odbornička grupa broji 8 odbornika, Ljubiša Stanković je slobodan, da li će pristupiti njihovo i da li će naći još jednog, ne znam, uglavnom. Ovako, ako smo vam rekli, dakle, trenutno naša odbornička grupa broji 8 poslanika i to je to. Mogu ja samo nešto da dodam u smislu da, što se tiče broja članova odborničke grupe, u trenutku kada smo saznali, nažalost, iz eto, emisije o čemu se radi oko mandata Ljubiša Stankovića, odmah smo i odreagovali na upravnom odboru. Tako da, dat mu je predlog, odnosno preporuka, da on taj odbornički mandat ostavi do daljeg, do završetka procedure. Da vrati udruženje. Što znači da ostavi? Da vrati udruženje, da vrati mandat. Grupi građana, tako. Do završetka, je tako. U suštini on ne može da vrati grupi građana, on može svoj mandat da vrati. I onda da da ostavku na mandat, a posle ide... Da, na to sam mislila. Da. Nisam bila precizna. I u tom smislu, odgovor koji smo dobili od njega bio je da on to neće da... A da li su tada počele ta prva neka neslaganja, imenula iženja, u stavovima uopšte u samom udruženju između vas i čoveka koji je ime nosilo ovo udruženje. Ali ako možete, zašto bih vas molio da iskreno odgovorite? Iskreno. Jeste bilo je sukoba mišljenja oko toga da treba da vratite, to njegova moralna obaveza da nas ne dovodi u neprijatnu situaciju, da ljudi pričaju loše o grupi građana. Međutim, on nije na to pristao. Ja mislim da on neće od toga imati nikakve koristi, jer u ovoj situaciji dok traje krivični postupak, njega niko neće da primi. A s obzirom na to kako je naše pravosuđe, to može godinama da traje, prema tome preće mu steći mandat nego što će krivični postupak da to okonči. S obzirom da ste roviti u političkom smislu, i ovo su vam prvi mandati u Skupštini. Koliko ste sigurni u to da ćete uspjeti da zadržite svoju odborničku grupu, s obzirom da, eto, pojavlja se taj podatak u medijima, tačnije drugi neki političke opcije govore o tome kako ste vi u tim razgovorima, unutrašnjim dogovorima, da li ćete možete razgovarati i pregovarati sa Srpskom naprednom strankom preformiranja lokalnog parlamenta, tačnije sa Goranom Cvetanovićem, da ste bili podeljeni bukvalno, da je jedino Rangelov bio uzdržano, da ste bili četvoro. Je to tačna informacija ili ne? I ako to jeste tačna informacija, da koliko ste onda sigurni da ćete uspjeti da zadržite tu obrvu? Ja koliko se sećam, nikada nije bilo govora, bilo kakva saradnja sa
Srpsku naprednu stranku. Zvanično? Zvanično. Nikada to ni teoretski nije bilo u igri, a kamoli praktično. Na zvaničnim sastancima? Nikada to. Jer mi da smo hteli sa njima da budemo učlanili bi se u njihovu stranku. Zvanično, ne zvanično. Znači ovo ponavljamo isključivo opoziciono grupa građana. Vi ste odgovorili malo čas na pojedino pitanje. Znamo mi da Ljubiša nije htio da vrati mandat, to je jasno. Da. Ono što nas interesuje i što mislim da je bilo Draganovo pitanje je da li smatrate da je to jedan od razloga zbog koga je Radjelo otišao iz udruženja, odnosno da se nije složio sa vama da Ljubišu ne treba podržati? Moguće da je to. Oni se poznaju iz mesne zajednice. Ali on je zvanično rekao da su u pitanju porodični razlog. A na tom sastanku o kome pričate kada se raspravljamo o Ljubiši Stanković? U kom smislu? Zato što je do medija došla informacija da je Radjelo u stvari napustio udruženje odmah nakon tog sastanka na kome se raspravljamo o Ljubiši Stanković. Nije. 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 Samo da se vratimo na početak, doktor Angelov dalje deli na svom Facebooku aktivnosti vašeg udruženja. Da li ćete vi možda da nastavite se savjetujete sa njim oko rada udruženja, jer rekli ste da može da bude član, a s obzirom šta se desilo, on je malo izgubio poverenje građana, pa kako sada mislite da nastavite sa njim komunikaciju? Stav upravnog odbora je da se ogradi od bilo kakvih njegovih saopštenja, bilo kakvih priča vezani za ovu grupu građana. E sad da njemu neko zabrani da priča, to već ne može. I, I od njegovih izjava i od izjava Ljubiše Stankovića. I pomenuli ste status Mesije, da to više ne želite. Zašto ste prvobitno prihvatili da udruženje nosi njegovo ime i prezime? Jer on je tada u izjavi nama ovdje rekao na otvaranju da ste svi glasali za, da je jedini on bio protiv. Jeste, tu grešku smo napravili u početku, povuklo nas je u tom trenutku, znate, kod našeg naroda, naš narod traži vođu, traži ime, da bi mi kažemo neko udruženje, svi za jednog, jednog za sve, traži ime i prezime, u tom trenutku njegovo ime i prezime je bilo dosta je bilo kroz medije, tako da nam je pomoglo na početku. Podigao nas je politički, hvala mu, nećemo reći ni jednu lošu reč o njemu sad. Verujem da su ti razlozi, što kaže, porodični, ali moramo da nastavimo dalje i te greške više nećemo ponavljati. Dakle, ovde gore, gde su sad skinuta slova, više neće stajati ni jedno ime prezime, niti doktor Angelo, niti doktor Mici, niti bilo ko drugi. Nadalje ćemo nastaviti kao grupa građana, svi za jednog, jedan za sve. Kad već pomenuš da je doktor Mici i dalje sa vama i u kom slučaju? Doktor Mici i dalje ostaje u grupi građana, nije prihvatio neku veću funkciju, sad vidjet ćemo, sledeći izbori su daleko, da li će se dobro aktivirati, kao član grupe građana ostaje. On je iz početka bio član, zato što se priključio kasnije. I njegovim zalaganjem smo također dobili veliki broj glasova.